Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video. Nismo se baš skoro čuli, nadam se da ste dobro. Pišite mi kako ste u komentarima ispod videa. Ja sam dobro, evo, ništa novo se ne dešava. Kod mene lično planiram putovanje i uskoro ću doći u Srbiju da vas vidim i posetim. To je ono što sam odlučila. Pa šta bude, bude, vidjet ćemo. Ali htjela sam u ovom videu da vam kažem nešto što sam juče pročitala i vrlo interesantno. Radi se o koronavirusu, a to je objavljena najnovija istraživanja koja pokazuju da životinje u Južnoj Americi imaju koronu, pogotovo divlje životinje, jeleni i druge divlje životinje koje žive. Međutim, to nije ništa novo. Kažu da koronavirus životinje je normalno da imaju i da one prenosi ljudima. Međutim, nije u ovolikom broju bilo kao sada zaraženih. I postavlja se pitanje, kao najnovije otkriće, da li je možda korona nastala još pre Kine? Da li je korona možda nastala u Južnoj Americi, pa iz Južne Amerike da je prebačena za Kinu zbog toga što su Kinezi uvozili te jelene, kupovali, znači iz Južne Amerike, i tako su oni uvezli jeleni, su preneli drugim životinjama. Na kraju se može desiti da su stvarno preneli tim slepim miševima, pa da su životinje prenele na ljude, bilo koja životinja, ali to se nikad ne može utvrditi. Međutim, činjenica je da kažu stručnjaci da sa čoveka nikada ne može da pređe na životinju. Znači, naše mačke, kučići i sve što nas okružuje oko nas može da ima koronu i može da prenese na nas, ali mi ne možemo da prenesemo na njih. Znači, životinje dobiju na drugi način. E, sada, znači, to bi bila velika stvar i velika promjena ako se dokaže da, znači, je korona nastala prvo u Južnoj Americi, znači, još pre nego što smo mi saznali za Kinu i za onu laboratoriju i tako dalje. Znači, možda da je to bilo i nastalo od životinja i da se tako proširio. Ono što je interesantno za ovaj virus, to sada mnogi tvrde zašto ovo sve dugo traje, dok li će ovo da traje, i svi se to pitamo kada će sve ovo da se završi. Međutim, izgleda da ovome kraja nema i da ćemo mi morati da se naviknemo da živimo sa koronavirusom, zbog toga što niko nije očekivao da će koronavirus toliko da mutira kao sada. Znači, ovo je neviđeno i nezapamćeno da jedan virus toliko može da mutira, i to nikada nije bilo. Jednostavno, virus se pojavi, on ostane u takvom nekom obliku i sam nestane od sebe, jel? Zato što ljudi postanu imuni na njega i prosto ono slabi, ali nestane sam. Ovaj virus se ne da, hoće da opstane u čoveku, takav je, i mutira svakog dana. Da li su nam vakcine potrebne i da li nam one u stvari pomažu za ovaj virus? Kažu da i 30-40% da pomažu vakcine je dovoljno, jer mnogi ljudi koji su primili vakcine neće da završe u bolnicu, nego će imati lakši oblik. Vakcina, to sami znamo što znači, vakcina je u stvari virus. I mi sami na taj način dobijemo virus kada dozvolimo da dobijemo vakcinu. U stvari, kada nam daju vakcinu, mi dobijemo virus u naš organizam koji će da napravi antitela da se bori protiv virusa. Što sve, eto, ima logike u tome. E sada, nisu sve vakcine dobre, nisu sve vakcine iste. Neke više pomažu, neke manje pomažu. Koja vakcina bolje pomaže? Ona koja je napravljena od celog virusa. Ta najbolje pomaže. Vakcina koja je napravljena od celog virusa, ona štiti kao stablo koje se širi i nastalo je od te semenke, od svih mutacija koje nastaju kasnije. Jel? Međutim, niko nikada nije rekao da čovjek koji je primio vakcinu, on ne može da oboli, samo što će imati lakše te lakše će da oboli, jednostavno neće da završi u bolnici. Iskreno mislim, posle evo godinu i po dana, skoro će dve još malo da bude od kad taj virus postoji, od kad su vakcine izmišljene, od kad ljudi primaju. Iskreno da vam kažem, verujem da vakcine nisu opasne i da niko nije umro od vakcina, razumete? Niko nije umro od vakcina. Ako su ljudi umrli, umrli su od virusa.
i kako god i gdje god je on nastao, niko nije, mislim, napravio. To je najveća zavera koja je napravljena na ovom svijetu, da su vakcine napravljene da unište čovečanstvo, što je to čista glupost. U to nikada nisam verovala. Jednostavno, svako se bojao, i ja sam se bojala, i svi smo se mi bojali. Kada su se vakcine pojavile, su mnogo brzo napravljene, brzinskom, tom nekom brzinom, prosto je nemoguće. Međutim, tehnologija je toliko napredovala da se tu uspjeli na neki način, jer prosto vakcina kao Pfizer nije ona napravljena tako brzo, jer ta vakcina je već pravljena za lečenje raka, o tome smo pričali. Znači, samo je iskorišćen taj sistem lečenja da se umjesto ćelija raka ili tako to za odbrambeni sistem od karcinoma ubaci eto virus, da se ubaci u naš organizam putem te vakcine i da se naš organizam na taj način bori protiv virusa. Znači, zaista ne vjerujem da vakcine su opasne. Vidim na Facebooku ljudi šeruju svašta. Ima 50% onih koji šeruju da su protiv vakcina, 50% su oni protiv... Ja kad vidim neke ljude, ja se zgranem, koji su to ljudi obrazovani, ali toliko pričaju neke gluposti, to su zavere neke, izmišljaju i tako. Mislim, ljudi ne treba da se plaše. Niko neće nikog da ubije, pogotovo da vam kažem nešto. Šta je koga briga za neku tamo babu ili dedu ili bilo koga u 60 godina i sad na kraju krajeva od nečega mora da se umre? Zar ne? Nije to ništa strašno. I tako, ja ne razumem ljude koji se toliko boje za svoj život. Pa to je strašno. Kako god nešto postoji i jednostavno treba da pomognemo jednim drugima, da ljudi se oslobode straha i da se na neki način izbore protiv ovog zla. Kažu, najviše antitela i najbolje i za ceo život imaju, moguće, jer nije istraženo konačno, čekamo to, da ljudi koji su prebolili koronavirus, da su oni dobili antitela za ceo život. To je najbolje, to prokužavanje i stvaranje imuniteta na virus kod ljudi na taj način što se zaraze virusom. Naravno, niko nikom ne predlaže tu da se zarazi virusom, nego eto, oni su izmislili vakcinu da bi nas na neki način zarazili virusom, da bi se naš organizam izborio. I sad vidim u Srbiji svuda ima zašto oboljevaju mnogo ljudi koji su dobili vakcinu. Pa naravno da oboljevaju, niko nikad nije rekao da vakcina je 100% zaštita, nikada. Koliko god je zaštita, je bolje zaštita nego nikakva zaštita, razumete? Jer znam mnogi ljude koji su, naravno onih koji više nema, ali na kraju znam mnogi ljude koji su prebolili i imaju velike posljedice. Razumete, posljedice i na mozak, posljedice i na mentalnu sliku, posljedice na pluće i tako. U svakom slučaju, svako neka odluči za sebe, u tome jeste suština života. Jer nikom od nas nije preostalo 200 godina života, pa da imamo sa kim da se borimo. Mi nemamo razloga, ja nemam razloga da se borim ni sa kim, niti me briga da se borim sa bilo kim u razmišljenju, šta će da kaže, šta će da misli ili koje je moje mišljenje i tako. Mislim, ja želim da čujem vaše mišljenje, ali ako ste vi protiv nečega što sam ja rekla, i to poštujem, jer vi imate pravo na svoje mišljenje, ali ja imam pravo na svoje mišljenje, tako da uopšte nemam naberu. Niko neće od nas da živi 200 godina života u narednom periodu, pa da mu je sad to nešto važno i bitno, da sad ja, o Bože, gledam to ljudi kako su tako napadni, pa sad bore se nešto tu. Mislim, niko ne želi da uništi naciju, ovde je 90% stanovništva primilo vakcinu, deca su primila vakcinu, pa niko ne želi da uništi ovu naciju. Da vam kažem, kako god je situacija sad u Velikoj Britaniji, da nema goriva, da nema nafte, da nema struje, da nema gasa, izboreći se Englezi da njima bude dobro, sigurno naći je načina da izađu iz te krize. I oni uvek nađu načina i uvek su našli načina i zato su tu i gde su bili. I zato granice sa Francuskom su prepune azilanata koji žele da dođu ovde jer posla ovde ima da rade. A niko ne čeka na nekim granicama u nekim drugim zemljama. Čak beže iz drugih zemalja. Zašto beže iz Francuske? Zato što tamo nema nikakav sistem. Nema da ih podrži, da ih zaposli, da im da benefite, da im plati. Jednostavno, Francuska, ona je prepuna takvih koji tamo žive, azilanata, ali
Jednostavno, oni beže iz Francuske, dolaze ovde, kao iz drugih zemalja beže, dolaze ovde. Znači, oni ne beže džabe da dolaze ovde. Oni znaju tačno zašto dolaze ovde, će dobiti pun tretman, dobit će sve što im treba, imaće normalan život, dobit će besplatno školstvo, dobit će besplatno zdravstvo. Tako da ne brinem se ja mnogo za Veliku Britaniju, ali hoću da kažem, toliko stanovništvo je primilo ovde, da i oni su za to i niko nije protiv toga i ovde možda mali broj tih ima antivakcinaških društava i druženja koji se bore, pa više se ne bore. Mnogi koji su bili, oni su umrli, više ih nema. Ali bukvalno, stvarno, ne kažem sad ja ovo nešto da nekog navijam, nego stvarno i to nekako se desilo, pojma nemam kako, da ljudi koji su bili antivakcinaši su dobili virus i nemaju više da se bore za to. To je istina sad, zašto i kako, pojma nemam. Pišite mi kako ste vi, ja vam želim sve najbolje, nikome ne želim loše i čujemo se u nekom sledećem videu. Uživo možda.